Ikensvet. Zdravo drugari! Danas se vraćamo u toplu Afriku, ali ovoga puta upoznajemo afričke lovce. Prvo ćemo upoznati velike divlje mačke. Da li ste spremni? Krećemo! Lav. Lav je najveća i najsnažnija divlja mačka u Africi, težak oko 150 do čak 200 kg. Leopard. Leopard je malo manji od lava, ali je veoma snažan i mišićav. Voli da se penje po drveću. Na drveću i spava, a i svoj plen izvuče visoko na drvo, kako mu druge životinje ne bi ukrale večeru. Njegovo žuto krzno puno je crnih tufnica, ali ako pogledaš izbliza, te tufne nisu samo obične tačke. One izgledaju kao mali crni cvetići koji su unutra prazni. Gepard. Gepard je lakši i mršaviji od leoparda, a njegove tufnice su obične crne tačkice. Ispod očiju ima dve crne linije, pa izgleda kao da plače crne suze. Ali to su zapravo njegove ugrađene naočare za sunce, koje mu pomažu da bolje vidi dok brzo trči. Gepard je najbrža životinja na svetu. A ovo je karakal. Karakal je srednje veličine. Težak je oko 18 kg. I lako ćeš ga prepoznati po dugim crnim čupercima na vrhu ušiju, koji izgledaju kao neke antene. Karakal može da skoči visoko, visoko u vazduh, pravo kao raketa i uhvati pticu u letu. Može da skoči i do 3 metra u vis. Karakal, maca sa antenama. Serval. Maca sa dugim nogama. Ovo je serval. Serval je najmanji na ovoj listi, ali je veoma dugačak i vitak. Od svih mačaka na svetu, on ima najduže noge, a uši su mu velike i okrugle. Zbog toga može da čuje sitne životinje koje se kriju u travi ili ispod zemlje. A sada ćemo upoznati afričke lovce koji više liče na kuce. Afrički divlji pas. On je kao neki pas sa Mickey Mouse ušima. On nema tufnice, već velike crne, bele, žute i brown fleke. Zato ih i zovu naslikani psi. Oni love zajedno kao jedan veliki složni tim. Afrički šakal. Izgleda kao mala elegantna lisica sa crnim sedlom na leđima. Oni su najveći lopovi savane. Često prate lavove ili geparde i čekaju da oni završe lov, pa onda brzinom munje ukradu komadić mesa i pobegnu. Dugouha lisica. Ovo je dugouha lisica. Glava joj je mala, a uši velike. Njena omiljena hrana su termiti i bube.
I pošto su joj uši veoma velike, može da ih čuje u travi, a i ispod zemlje. Jazavac medojed. Stomak i noge su mu potpuno crni, a cela leđa i vrh glave su mu potpuno beli. Kao da preko crnog odela nosi beli superherojski ogrtač. To je najhrabrija životinja na svetu. Ne plaši se nikoga, čak ni lavova. Ima veoma debelu i elastičnu kožu, koja je kao neko gumeno odelo, koje ga štiti od ugriza i uboda. Ime je dobio zato što veoma voli da jede med i uopšte se ne plaši pčela. On se u stvari ne plaši apsolutno ničega. Hijena. Hijena izgleda kao čupav, pegavi pas, a prednje noge su joj duže od zadnjih. Hijena ima najjače zube u Africi. Može da smrvi kosti koje niko drugi ne može da pojede. Hijene su kao neki đubretarci. One čiste prirodu jedući ostatke hrane. Da li ste zapamtili? Ko je kralj sa krunom od dlake? Pa da, to je lav. A kome tufne izgledaju kao cvetići? Tako je, leopardu. Ko ima uši kao Mickey Mouse? Da, afrički divlji pas. Ko ima crne naočare i trči najbrže? Gepard. Ko ima čuperke na ušima i može visoko da skoči? Da, to je karakal. A koja maca ima najduže noge? Tako je, to je serval. A ko je najhrabrija životinja na svetu? Da, to je jazavac medojed. Svi ovi lovci su jako važni jer pomažu da afrička priroda ostane zdrava i čista. Iako su predatori, oni su zapravo čuvari divljine. Nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo. Vidimo se uskoro. Ćao!